će večeras pobediti? Crveni, žuti, plavi ili zeleni? Zavisi od toga ko od njih najviše zna. U ovoj igri znanje je brzina. Dobrodošli u kviz. Stigni me ako znaš! To nadmeće u našoj areni večeras. Na crvenoj poziciji čeka nas takmičar iz Beograda. On je student arhitekture i ljubitelj kvizova. Aleksa Marinski! Aleksa se za projektovanje zanima još od detinjstva i igranja s Lego kockicama. Kaže da ne voli javni nastup, ali mnogo voli kvizove i zato je večeras sa nama. Dobro veče, Aleksa. Dobro veče. Ja sam čula da vi imate još jedan hobi, a to je da se bavite mapiranjem. Šta to tačno znači? Tako je, to je mapiranje na jednoj platformi koja je u stvari dostupna svima i svi mogu da mapiraju, za razliku od komercijalnih mapa, što u stvari pruža svima podatke, geografske podatke. Dobro, jeste li vi večeras mapirali put ka cilju? Pa, s obzirom da je sve čisto, moglo bi se reći. Za sada jeste. Dobro, vam prija sada ovako, ova pozicija ispod reflektora? Da, ovo je veoma zanimljivo i društvene igre, da. Biće nam veoma zabavno, ne brinite ništa. Želim vam mnogo sreće. Pa. U plavom drezu svoj ulazak u igru čeka otac dva sina i zaljubljenik u šah, Aleksandar Petrović! Nauka, inače je master ekološke politike, ima veliko iskustvo u kvizovima. Kaže da je došao da dokaže da se sakupljanje beskorisnog znanja isplati i da osvoji novac za nov gramofon. Dobro veče. Dobro veče. Dobro nam došli. Imate i vi jednu slatku publiku večeras. Ko je sa vama? Da, moj mlađi sin Pavle. A stariji gde je? Stariji nas gleda od kuće. Pavle još uvijek voli da ide s tatom. Koji gramofon ćete kupiti ukoliko pobedite večeras? Pa najbolji koji budem pronašao. Koji pruža savršeno uživanje u muzici. Ja se nadam da će zvuk isto večeras biti u plavoj boji, ako smijem tako da se izrazim. Želim vam mnogo sreće večeras. Hvala. Na zelenoj poziciji čeka nas, kako sam kaže, jedan Vojvođanin iz Makedonije. Zoran Dolevski! Za njega navijaju sin i supruga koja ga je i prijavila za naš kviz. Kaže da je na prethodnom TV kvizu na kom je učestvovao časno poginuo, a kako će proći večeras, to ćemo tek da vidimo. Zorane, koliko je trebalo vašoj dragoj da vas ubedi da se prijavite? Ovaj put mnogo manje, pošto je imala svesrdnu pomoć sina. A, jeli, jeli. Da. To znači da sad imate još veću tremu, jer njih dvoje očekuju pobedu. Ne. Recite mi, jurite li neke posebne vaučere večeras po tabli? Igračke i čokolade. Igračke i čokolade. Želim vam u tome mnogo sreće. Hvala. A, imamo i takmičarku iz Vojvodine. Iz Vršca nam na žutu poziciju dolazi Gordana Ćorda. Strast. Izvela je dvoje dece na pravi put, ima sina i čerku, a zahvaljujući tome sada uživa u svom omiljenom hobiju, čuvanju unuka i unuke. Dobro veče, Gordana. Dobro veče, Kristina. Dobro nam došli. Recite vi nama, zašto vi toliko volite kvizove? Pa volim, može mnogo toga da se nauči, čak i u ovim godinama. Adrenalin radi. Radi, da. Naravno, svi uvek možemo mnogo više da znamo. Znamo da ništa ne znamo. Naravno, to je tačno. Ne mogu da ne primetim i vašu preslatku podršku koja je sa vama večeras. To je moj unuk Maksim, koji ima 4 godine, moja snaja Verica i ćerka Ines. Nadam se da će pružiti mnogo pozitivne energije. Nadam se, da. Kao i svaki dan. Želim vam mnogo sreće. Hvala vam. I pošto ste upoznali sve naše takmičare za večeras, red je da čujemo pravila. Znam da ih znamo, ali ponovit ćemo. U svakoj rundi imate 30 sekundi, 6 pitanja. Svaki tačan vaš odgovor je jedno polje napred. Polje na kom se zaustavite doneće vam ili novac, ili neko iznenađenje u igri, ili možda neki voucher. Vaš cilj je da se prvi vratite na početnu poziciju. U ovom kvizu znanje je brzina. I ukoliko nekoga na tom putu dok idete ka cilju sretnete, uzimate sav njegov novac, sve njegove vaučere i izbacujete ga iz igre. Igra se odvija u smeru kazaljke na satu. I ostalo je sada još da softver rasporedi kartice sa novcem, iznenađenjima, vaučerima. Sve smo obavili, ostalo je još samo da vidimo ko večeras započinje igru. Thank you.
počinje kviz. Šest brzih pitanja, jako malo vremena. Spremni? Da, da. Vreme ide sad. Kakav je ishod šahovske partije u kojoj se dogodi pad pozicija? Nerešen. U kom veku je živeo Marko Mrnjavčević? 19. Koliko ima glumaca, braće Baldwin? 3. Koji holandski slikar je napisao čuvena pisma svom bratu Teo? Vincent van Gogh. Kako se na D zove arhaična naprava za navodnjavanje koju pokreće konj hodanjem u krug? Dolap. Na kojoj reci leže tvrđave Ram i Fetislan? Dunav. Šta mislite za početak? 5. 4 tačna, nerešen, van Gogh, Dolap i na Dunavu, Ram i Fetislan. Marko Mrnjavčević žive u 14. veku. 14. I glumaca braće Baldwin, vi ste rekli? 3. Da, 3, pa da, ali četvoro ih ima, Alec Daniel, Steven i William. Jedan fan. Znao sam da nisu dvojica, ali... Ali mislim, koga god da pitate koliko ih ima, svi bi prvo rekli 3, ali 4. Četvorica. Da vidimo šta se krije ispod. Za 4 tačna odgovora, 100.000 za Aleksandra. Već žestog početa, Gordana. Ajmo da bežimo na samom startu. Vreme ide sad. Poslednja Napoleonova bitka bila je kod Borodina, Waterloo ili Austerlitz? Waterloo. Na kom kontinentu u prirodu živi okapi? Okapi. Južna Amerika. Ime ko gazirano piće brenda Coca-Cola je nastalo od nemačke reči za fantaziju? Fanta. U kom filmu uz pesmu The Time of My Life plešu Patrick Swayze i Jennifer Grey? Prljavi ples. Koja ostravska država na Mediteranu u svom sastavu ima i ostrava Goco i Komino? Malta. Čiji ide, čiji gde se održavaju u Novom Sadu? Zmajeve. Čekajte. Biće sigurno. Šta vi mislite? Ne znam da li sam stigla i šta sam. Samo 5 od 6! Kod Waterloo, Fanta, Prljavi ples, Malta i Zmajeve. A bilo je Malta. Bravo za vas. Kakvu baku imaš. 50.000 dinara. Aleksa, šta kažete za ovaj početak? Pa, već brzo mapiranje. Zorane? Furiozni start. Šta je ovo za vas? Hoćemo li 4, 5 ili možda 6? Vidjet ćemo. Vreme kreće sad. Prema Ilijadi, koliko su decenije Grci bezuspešno opsedali Troju? 30. Šta meri tahometar? Temperaturu, pritisak ili broj obrtaja? Broj obrtaja. Dopunite ime nekadašnjeg muzičkog kviza na bivšem trećem kanalu. 3K? Dur. Koji se glumac zvezda serije Dosije X leči od seksualne zavisnosti? Duhovni. Kako je po rodnom gradu glasio nadimak srpskog pesnika Milorada Popovića? Dalje. Koja prirodna pojava proizvodi eolsku energiju? Talasi. Moglo je to i bolje. Znam. A sada je polovično. 3! Broj obrata je Duri i David Duhovni. Ja sam već po inerciji. Eolska energija, nisu talasi vetar. Vetar. Prema Ilijadi, deceniju su Grci bezuspešno pokušavali da osvoje Troju. I po rodnom gradu nadimak srpskog pesnika Milorada Popovića. Šapčanin bi bio tačan odgovor. Ne znam kako će vam biti u narednoj rundi 50.000 dinara. Malo lakše sada. Vreme Aleksa za vas kreće upravo sad. Koji škotski komad je najkraća Šekspirova tragedija? Macbeth. Koji slavni italijanski pop pevač ima hitove Terra Promessa i Cosa della Vida? Dalje. Koji glavni grad se nalazi na mestu spajanja Belog i Plavog Nila? Kajro. Radnja kog kusturičinog filma se odvija u vreme sukoba Tita i Staljina? Dalje. Kako se na Ž zove autohtona sorta belog rožđa iz Hercegovine? Dalje. Koji nadimak je imao Nikola Pašić? Dalje. Da ste malo stariji, bilo bi to sigurno bar 3-4. Ovako,
1, Macbeth, tačan odgovor. Terra Promessa i Cosa della Vida, Eros Ramazzotti. Glavni grad koji se nalazi na mestu spajanja belog i plavog Nila. Kartun, tačan odgovor. Gordana. Radnjakovog kusturičenog filma se odvija u vreme sukoba Tita i Staljina. Odsada su u službenom putu. Tačno da fali vam jedno 15-20 godina. I kako se na Ž zove autohtona sorta belog grožđa iz Hercegovine? Žilavka možda. Žilavka i Nikola Pašić nadimak. Baja. Baja, tako je. Sad da vam kažem, najmlađi ste. Za jedan tačan da vidimo šta se krije ispod. A, tablet. Ali svi bismo sve dali za vaše godine. Hvala. E sada, ništa. Idemo malo do guce. Može. Vreme za vas počinje sad. Da li je svetski rekord u skoku uvis za muškarce veći od 2,5 metra? Da. Kako se zove autoput deonica Koridora 11 od Beograda do Čačka? Miloš Veliki. Lično ime kog sovjetskog lidera je naslov pesme Eltona Johna i filma Lika Besona? Dalje. Koja revolucija se odigrala u Kini tokom poslednjih 10 godina Maovog života? Kulturna. Falabela jedna je od najmanjih rasa koje životinje? Pas. Buđelar je arhaizam za koji svakodnevni prijednik. Novčanik. Tri, Miloš Veliki, kulturna revolucija i buđelar, novčanik. Svetski rekord u skoku uvis je manji od 2,5 metra. Manji, 40. Da, iznosi 2,45 godina. Lično ime, kog sovjetskog lidera je naslov pesme Eltona Johna i filma Nikita. Lika Besona, da, da. Tako je, Hruščo. Da. Naravno. Falabela je jedna od najmanjih rasa konja. Ja. Konja. Konja, da. Aha. Dostiže visinu najviše oko 80 cm. Dobro, svakako ste vi u maloj prednosti, možete mirno da se igrate dok se vama napravi gužva 50.000 dinara, kao što imamo upravo ovde. Ako se desi... Desilo se. Nije strašno, dame, ispoštite i džentlmene. Ne mora da znači ništa. Ja ne znam, Gordana, vi ste znali skoro odgovor na svako pitanje, i vaše i tuđe. Vreme ide sad. Devica i Kitonja su nazivi srpskih reka, jezera ili planina? Planina. Prvi poljubac je hit kog bosanskog folk pevača? Halide Muslimović. Koje prezime imaju naši stonoteniseri Aleksandar i njegov otac Milivoje? Kako se na slovo A zove najstarija bojemska četvrt Lisabona? Alfama. Koji američki predsednik je upotrebio famoznu frazu Novi svetski poredak u govoru Kongresu 1990? Clinton. Koju dečiju pesmi ne treba da skreće sa staze? Staze Deda Mraza. Zamislite da ovo nisam znala. Deda Mraza, Deda Mraza. Planina, tačan odgovor, Devica i Tonja. Karakašević, tačan odgovor, Polje napred. Alfama, tačan odgovor. Prvi poljubac, davno zaboravljen. Bešlić ili Muslimović? Tako je, to bi bio tačan Bešlić. Odgovor. Koji američki predsednik je upotrebio famoznu frazu Novi svetski poredak? To sam po godini rekla, 90-a, ne znam. George Bush? Stariji. A vreme samo što, nažalost... Ali Zoranovu nije isteklo, Deda Mraze, tačan odgovor i nažalost... Znam da niste hteli. Nažalost, Zorane, prerano, prerano. Nadam se da ćemo sjeti u nekom drugom tekstu. Šta da radite, takva je igra. I došli ste da se izbacujete. 50.000 Zoranovih dinara prelazi kod vas na Če Gordana. I to je za sada. 100.000. I to nije sve. Da vidimo šta dobijete. 25.000 još. Dobro, okej. Svi u loži zadovoljni. Sada nam se pogode neka ova savremena pitanja. Apsolutno. Protresemo malo. Vreme kreće sad. Đurđe Bjedov je osvojila olimpijsko zlato i srebro plivajući kojim stilom? Prsnim.
Kako se na slovo H zove stanje bez razložne zabrinutosti osobe za svoje zdravlje? Hipokondersto? Ime kog italijanskog skutera prevedeno na srpski znači osa? Vespa. Kako se po prezimenu stažistkinje Bele kuće zvala afera vezana za Billa Clintona? Levinski. Kog američkog rokera obožava lik Nikola u filmu Mi nismo anđeli? Dalje. A i to ne znam jeste se i rodili tada. Kog brkatog američkog rokera obožava lik Nikole? Zapu. Frank Zappa. Publika zna. I poslednje je bilo kroz koji grad protiče Miljacka, ali biste to znali? Kroz Sarajevo. To bi bilo tačno i to bi bilo četiri ovako. Tri tačna! Prsno, Vespa, afera Levinski. Nismo vam priznali hipohondrije, Tačana. Vi ste rekli hipohonderstvo, mislim, u trenutku. Ali nismo priznali. Da vidimo. Za tri tačna dobijate Aleksa 5000 dinara i dišite, imate prostora i u narednoj rundi. Sad smo svi na bezbednoj udaljenosti. Ajmo sad malo da napravimo uzbuđenje. Može, Aleksandre? Može. Vreme ide sad. Koja država je činila vojni savez Mala Antanta s Rumunijom i Čehoslovačkom? Jugoslavija. Kako se po tipičnom meksičkom orkestru zove prvi film Roberta Rodrigueza? Marijači. Kojom engleskom rečju na P zovemo nakit koji se ugrađuje u nos, usnu, jezik ili druge delove tela? Piercing. Kako se na slovo O prezivao srpski prosvetitelj, književnik i teolog iz 18. veka? Koji kultni strip o grupi tajnih agenata su stvorili Magnus i Bunker? Alan Ford. Koja su polja u imenu najčuvenije Pariske avenije? Jelisinska polja. Sad ćemo da vidimo. To je tako, znači, do sreće fali dve sekunde. Kao imate 32 sekunde i šest pitanja. Pa, ne znam ni da li je tačan poslednji odgovor. Pa ne znam koja bi druga bila. Samo je pitanje da li smo stigli. Da. Šta mislite sada? Četiri. I pa nije. Nego je pet! Jugoslavija, Marijači, Piercing, Alan Ford i Jelisejska polja, Šonzelize. No, slovo O, prezivao srpski prosvetitelj, književnik i teolog iz 18. veka, niste me pustili da vam kažem, Zaharije Stefanović, Orfelin. Da. Orfelin, naravno, da. To bi možda bilo šest. Da vidimo šta se nalazi ispod, ali bravo za ovo svakako. Električni trotinet. Pa kagoco, ajmo, hoćemo li sada, na primer, šest? Joj, ne znam, vidit ćemo. To je jedino što ne znate da vam ja kažem. Vreme kreće sad. Koji naziv na slovo M se koristio za Republiku Veneciju? Majtačka republika. Dok se ozima pšenica seje u jesen, u koje se godišnje doba seje jara? Proleće. Koju državu nije uspela da zaštiti Mažino linije od nemačkog napada u Drugom svetskom ratu? Poljsku. Sarajevska grupa Jutro promenila je ime i postala koji slavni rock band? Bjelodugme. Naselje kraj Zasavicu u Sremskoj Mitrovici zove se identično prezimenu koje voditeljke slagalice? Dalje. U kom crnogorskom gradu se nalazi plaža Mogren? Mogren uz Budi. Mnogo sam vremena izgubila na Zasavicu. Još da ste rekli ovo Radenković, ne bismo stigli ništa više. Da. To je tačan odgovor. Naselje kraj Zasavicu u Sremskoj Mitrovici, identično prezivamo ja da naučim. Ali imate. Šta biste rekli za Mogren? Pa, Budva. Budva. Bilo bi četiri ovako. Tri, Mleci, Proleće, Bijelo dugme. I koju država je uspela da zaštiti Mažino linija? Francusku. A oni su i napravili da nisam. Zaobišli su liniju, napali, da, napali iz Belgije. Zaboravila sam. Da vidimo. Strašno, Goco. Znači da se to obnovi. Igračke! Smo tresli za ovo malo savremenije. Malo jesu. Mada ste znali ovu aferu, Alex. Da, pa dobro. Dobro, to je za uvek. Bilo je to blizu. Jeste. Vreme za vas, Aleksa, ide sad.
Glumica Grace Kelly je udajom postala knjeginja od... Od Monaka. Koja naša lekarka i TV lice je prva asocijacija na izraz slojevito oblačenje? Nada Macura. Vodopadi Potkovice i Nevestin Veo su deo kojih velikih vodopada? Dalje. Kako se naziva pojava kada noć i obdanica traju podjednako? Porna noć. Koje godine Radio Televizije Beograd počela emitovanje redovnog televizijskog programa? 58. S koje strane je atomski napad u naslovu filma Srđana Dragojevića? Malo ste mi se zagrejali. Jesam. Četiri tačna! Monako, Nada Macura, 58. Radio Televizije Beograd iz desna, atomski iz desna. Vodopadi Potkovice i Nevestin Veo, Nijagarini vodopadi. I ovo pojava kada da noć i obdanica traju podjednako... Ja sam rekao polna noć. Ravnodnevica, da. Tako je. To bi bilo tačno. Ali lepo da vidimo šta se krije ispod. Nema aplauza. 20% poreza na znanje. I to je sada 4000... Ali tablet! Sad nam je žuta takmičarka ugrožena. Da. Nemate ništa da kažete na to? Ne. Ne, gramofon je cilj. A i Pavle gledaj, da? Pa jeste, moram ali da mislim na svoju publiku. Ali vidite one oči tamo. Vidite one oči tamo. Ne. Vreme ide za vas. Sad. Koja država je više puta bila prvak sveta u fudbalu? Argentina ili Italija? Italija. Grobovi koja dva velika prosvetitelja se nalaze u porti Saborne crkve u Beogradu? Vukaradžić i Dositej Obradović. Koja velika ptica je prikazana na grbu i zastavi Ekvadora? Orao. Kojom se rečju na slovo B naziva komercijalno uspešan film? Blockbuster. U kojoj balkanskoj državi je Moskopolje u prošlosti značajan cincarski grad? Rumunija. U rubrici Politikino zabranika ko piše drame? Život. Jesam li zakasnio sa poslednjim? Jeste, nisam stigla ni da vam pročitam. Ostali smo na ovom petom. Šta ste mi rekli za prvo, vi mi recite? Da, ko država je više puta bila... Aha, evo, prijavila mi se. Rekao sam Italija. I to je tačan odgovor! Vuk Karadžić, Dositej Obradović, tačan odgovor u Sabornoj crkvi. I kojom se reče na slovo B naziva komercijalno uspešan film Blockbuster, tačan odgovor. Velika ptica koja je prikazana na zastavi. Ali kao ličina. Brzina. I u kojoj balkanskoj državi je Moskopolje u prošlosti značajan cincarski grad? Vi ste rekli Makedonija, ako se ne... Rumunija. Rumunija. Čini mi se da... Da ste rekli Rumunija. Ali niste rekli, svakako niste rekli u Albaniji, što je tačan odgovor. Ne, nisam rekao. I ovo biste znali ko piše drame, život, ali fine za sada. Fine, Gordana, za vas da vidimo. Za tri tačna, Aleksandar dobija. 100.000 još, Aleksandre, moram da primetim da ste najbliži početnoj poziciji. Kako se zove stariji sin? Mihajlo. Mihajlo, šteta što nije došao večeras kao Pavle, ili tako? I on će uživati u... Kad bude gledao, hoće. Gordana, ajmo sada da... Da probam. Da, onako, baš. Probam. Vreme za vas ide sad. Koji brod je u imenu Varošica u opštini Nova Varoš? Ne. Koja beogradska opština se jedina prostire u Banatu? Novi Beograd. Roman de Obe napisao je Branko Ćopić, Dobrica Ćosić ili Miloš. Dobrica Ćosić. U znak sećanja na koju bitku je podignut spomenik u Tekerišu kod Loznice? Cerska. Leo Fender i Les Paul proslavili su se dizajniranjem kog instrumenta? Koja kartaška igra u domaćem filmu ima neobičnu tajvansku varijantu? Kanasta. Gordana, šta mislite? Ne mogu ni da procenim. Tri možda. I to je tačan odgovor. Dobrica Ćosić, Cerska bitka i kanasta. Brod u imenu Varošice u opštini Nova Varoš, Kokin brod. A, brod, ja sam razumela broj. Koji brod? Da, vi ste mi rekli pozivni, ste mislili. Da, ja sam mislila broj. Brod. Jao, Kokin brod. Na mene ide jedno. Nema veze.
Beogradska opština, koja se jedina prostire u Banatu, rekli ste Novi Beograd. Ja sam rekla Novi Beograd. Palilula je tačan odgovor. I Lea Fender i Les Paul prosili su se dizajniranjem... To nije gitare. A to bi bilo četiri. Pa što niste rekli? Pa, ne znam. Nema veze. Tri. Valjda će biti dobro u narednoj rundi. Vidjet ćemo da vidimo šta dobijete. 100.000! Ovaj konto je negledljiv, mora da se pojača i zato... Mora, ali bez brige. 6 pitanja, 30 sekundi, vreme ide sad! Koji makedonski muzičar je nekoliko meseci pre tragičnu pogibiju izdao album Igre bez granica? Dok sliku s bočne strane zovemo profil, kako na slovo A zovemo... Anfas. Koju državu potpuno okružuje teritorija Južnoafričke republike? Lesoto. Koji fosil skeleta žene, Australopithecusa afarensisa, je nazvan po pesmi... Murtenički i Tornički masiv, te masiv Čigota, čine koju srpsku planinu? Zlatibor. Ozon je alotropska modifikacija kog elementa? Kiselnika. Moram s vama u ovo mapiranje, jer to je 606! Onaj porez nam je, smo iskoristili, to neće biti. Sad samo da da niste stali na dva koraka nazad. Čekajte da vidimo. 200.000! Bravo! E, sad smo svi raspoloženi. Sad možemo jako. U stvari vi ne možete, vi možete pet. Vi možete pet. Pa... U redu. U redu. Mislim, svako Neka bude. Neka bude. Neka bude. Da budemo svi zajedno do kraja. Da. Vreme, Aleksandre, ide sad. Koji je grad, nekadašnji srpski Manchester, centar radnje filma Bilo jednom u Srbiji? Vranje. Kako se prezivaju prva braća u istoriji srpskog futbola koja su zajedno zaigrala na svetskom kupu? Dalje. Kako se zove kapa, najčešće crvene boje, nazvana po velikom marokanskom gradu? Fes. Koje dve klase životinja proučava herpetologija? Dalje. Kako se zove majka bande gangstera iz istoimene pesme grupe Bonnie M? Dalton. Iz koje nordijske države bio kompozitor Edvard Grieg? Norveška. A sad ćete sve ovo znati. Imate dva tačna, Fes i Norveška, ali sam ubeđena da ćete znati. Nekadašnji srpski Manchester... Leskovac. Znala sam da je jug... A ova braća, prva u istoriji srpskog futbola? Ne mogu. Da nije Katalinski ili Kač... Milinković-Savić. Milinković-Savić. Da, Sergej i Vanja. To je Aleksa sad. Se pratilo? Pa ne baš. Što ste mene pogledali za futbol? Koje dve klase životinja proučava herpetologija? Gmizavci i vodozemci. Da, i to bi bilo tačno. I kako se zove majka bande gangstera iz istoimene pesme grupe Bonnie M? Ko kažem? Ma Baker. Ma Baker, da. Čuvena. Da. Znam pesmu odlično, ali... Ali ovako, kad vam postavim pitanje, ko bi se setio? Kako se zove majka bande gangstera iz istoime? Da vidim, šta dobijete? Mama Baker. Mama Baker. Kartice kaže, o, 10 kila čokolade! I otprilike dve runde vas dele od početne pozicije. Da vidimo kako će nam sad odgovarati Gordana. Ajmo, koncentracija. Vreme za vas ide sad. U kom okeanu se nalazi Java, najmnogoljudnije ostrvo sveta? U Tihom. Koje žensko ime je naslov evrovizijskih pesama Seada Mimića Vajte i Harima Taharija? Lejla. Latinski naziv placenta koristi se za koju organku trudnica? Matericu. Fudbalski tim koje države se nazivao Wunder Team 30. godina 20. veka zbog kvaliteta? Ne znam. Po kojoj vojnoj bazi poprištu nesreće na aviomitingu je nazvan nemački metal band? Rammstein. Kojoj stotini pripada broj... Uvek mi fali to pas. Da li biste znali kojoj stotini pripada broj 200? Kojoj stotini? Pa... To je trećoj. Koji broj? 200? Da. To je druga. Druga. Još uvek, 201 bi bila treća. I onda bi to bilo tri ovako. Dva tačna, Lejla i Rammstein. A ovo je Indijski okean, je li tako? Da.
Ne znam zašto sam rekla tihi, to je Indonezija, Java. A zato što vršimo pritisak na vas da biste pogrešili? Java, Indonezija. Latinski naziv placenta. Mi smo spisali latinski naziv placenta da se koristi za posteljicu. Aha. Posteljicu, znali biste. Ali... Da, znala bi, ali niste razumela pitanje. I fudbalski tim koje države se nazivao Wunder Team. To ne znam. Aleksandra to zna. 30. godina 20. veka. Austrije. Austrije. Austrije, da. Da vidimo, za dva tačna sad ste i vi dve runde od početne pozicije. Uf, imate imunitet. Znate, Aleksandre, šta to znači? To znači da ne smem da šest. Stanem. Šest ne smete da date ne za tačni. Šest. Ne, budete li stali... Malo ću sporije da odgovorim. Pa ili iskalkulišite, ja vam sad najozbiljnije kažem. Da, ili sporije iskalkulišite da onda na dva kažete dalje ako vam, se, ako vam zapadne takav set pitanja da znate. Samo ukoliko stanete, ispadate iz igre, Gordana uzima sve što imate do sada, ode čokolada u žutu ložu. To ne smem da dozvolim. Aleks, ajmo i mi da budemo niste razdaljeni. Šta je to sad za vas? Sad ste postavili leticu na šest tačnih. Vreme ide sad. Po koje reci je nazvan park u centru Novog Sada i jedna od ulica koja ga okružuje? Od 2022. koliko milijardi stanovnika ima naša planeta? 8. Koji francuski luksuzni modni brend ima logo s prepletenim slovima L i V? Louis Vuitton. Ko je Lego da spava u tekstu pesme Na kraj sela Čađava mehana? Dalje. Ko je režirao seriju Vruć vetar i film Avanture Borivoja Šurdilovića? Dalje. Iz koje države su šampioni Formule 1 Mika Hakkinen i Kimi... Finska. Malo da ste starije, bilo bi šest, ovako... Četiri tačna! Dunav, osam, Louis Vuitton i iz Finske. Šampioni Formule 1. Ko je Lego da spava u tekstu pesme Na kraj sela Čađava mehana? Milenko Lego je da spava. I ko je režirao seriju Vruć vetar i film Avanture Borivoja Šurdilovića? Đorđević. Jeste, Đorđević. Bravo, Aleksandar Đorđević. Lepo, Aleksa, lepo. I vas sad deli dve runde od početne pozicije. Sad će biti jako zabavno. Samo da vidimo šta dobijate. Polje na koje ste stali kaže 100.000 dinara. I sada svakog od naša tri takmičara dele dve runde do početne pozicije. Aleksa ima 304.000 i voucher za tablet. Gordan ima 225.000 i voucher za igračke. I sada će odgovarati Aleksandar koji ima 250.000 dinara, voucher za električni trotinet i 10 kila čokolade. Sad to valja sačuvati, ali nestati na Gordaninu poziciju. Da, da. Veliki zadatak pred vama. Mač sa dve oštrice. Vreme kreće sad. U kom veku je James Watt konstruisao svoju prvu parnu mašinu? 19. Prema priči lika Nebojše Glogovca u Munjama, u kom gradu je nastao muk nakon gola Duleta Savića? Dalje. Kako se zove muzički festival u Kneževom arsenalu u Kragujevcu? Dalje. Ko je autor romana 2001 Odiseja u svemiru? Po kome Arthur Clarke. Koje ime dele animirani dobri duh i najbolji norveški teniser? Kasper. Koliko je mostova izgrađeno preko Amazona? Nijedan. Clarke, Arthur, tačan odgovor. Nijedan nema most na Amazonu, tačan odgovor. I izgleda vas je dobri duh štiti od imuniteta i to je tačan odgovor. I tu ćemo stati i sad ste na pet tačnih odgovora od početne pozicije. James Watt je konstruisao parnu mašinu u 18. veku, 1769. Da, da. Setio sam se sekund kasnije. Pa, vidim da znate samo što mi takva igra da vas pritiskamo. Lik Nebojše Glogovca u Munjama kaže da je u Londonu nastao posle gola Duleta Savića i muzički Arsenal Fest. Sjajan festival Arsenal Fest u Kragujevcu. Odlično. Da vidimo šta se krije ispod. O, 200.000! Čisto da pritisak bude još veći kad dođem do vas ponovo. Gordana, i vas deli dva runde od početne pozicije. Unu gleda snaja, čerka, ne bih vam bila u koži. Vreme za vas ide sad. Muamer Kasumović je normalan. Senad baš izbunjena. Koji glumac je bio lud u poznatoj seriji?
Mustafa Nadarević. U kom je od tri geografska regiona Vojvodine naselje Jaša Tomić? Jaša Tomić je u Banatu. Germanizam Tischler označava bravara, stolara ili krojača? Bravara. Koja pseudonauka na slovo F procenjuje mentalne sposobnosti osobe na osnovu oblika lobanje? Na slovo? F. Ne znam. Dalje. Po kojoj vrsti engleskog sira je nazvan animirani miš Geronimo? Ne znam. Koji futbaler je Futbaler Liverpoola ima nadimak Faraon. To ne znam. Nije. Nije. Vas da ne pitam za futbol. Mohamed Mo Salah. Sigurno ćemo zapamtiti. Da. Pa sigurno. Ne su mi. Gordana. Dva Samo tačna. Dva. Mustafa Nadarević i Banat. Tischler je stolar. Ova pseudonauka na slovo F koja proučava, procenjuje mentalna sposobnost, frenologija. Frenologija na F. I po kojoj vrsti engleskog sira je nazvan animirani miš Geronimus Stilton? Dobro. Da vidimo. Loše. Sad dva tačna. Vidimo, sad se zaista zakuhtala. 100.000 dinara za vas. Aleksa, koliko imate godina? 22. I vratili ste se u igru posle prve dve onako runde na samom početku. Fantastični ste zaista. I sada imate šansu da odete u finalnu rundu. Iz dva puta do duše nam treba 6 tačnih odgovora. Jednake šanse za sve. Spremni? Spreman. Vreme kreće sad. U koju reku na periferiji Ljubljana se uliva Ljubljanica? Krku. Oho, Loctite i Drvofix su poznati brendovi. Lepko. Kako se na slovo A zovu sredstva poput školjki i tartufa koje se konzumiraju radi izazivanja seksualne želje? Afrodizijak. U kom svecu je posvećen dijagonalni krst na zastavi Škotske? Svetom Andriju. Koji folk pevač je imao hitove Stari Vuk, Otišla je Danijela i Plači mala plači? Dalje. Koji srpski košarkaš Anadolu Efesa dve godine zaredom proglašen za MVP Final Four-a Evrolige? Micic. Tako? Micic. A kako vas gleda Aleksandar, dogovorite. Čeka svoj red. To bi bilo 4. Ali 3 tačna da smo stigli Micića da odgovorimo. Lepak, afrodizijak i Sveti Andrej. Ljubljanica se uliva u Savu. I folk pevač koji imao hitove Stari Vuk, Otišla je Danijela, Plači mala plači. Era, ne, onaj drugi. Drljača. 4 tačna odgovora u početne pozicije, ali pre vas odgovarat će Aleksandar i njemu je potrebno 5 tačnih. Da vidimo spa centar. Je li prva runda bila 5 tačnih na samom početku? Prve dve. Čini mi se. Pa da zatvorimo krug možda, Aleksandar. Ako se pokude pitanje. Spremni? Spremno. Vreme ide sad. Bosna i Hercegovina podeljena na 2 entiteta, Republiku Srpsku i Federaciju BiH i koji distrikt? Brčko. U frazi kada se problem želi prebaciti drugome, pominje se koje vruće povrće? Krompir. Bagdroid, zeleni robot koji podsjeća na bubu, je logo kog operativnog sistema za pametne telefone? Dalje. Iz kog su jezika u srpski došle reči flaša, šnala i auspuh? Nemačke. Koje životinje žive u grupama koje predvodi najstarija ženka, jedini su kopneni sisari koji ne mogu da skoče? Nostros. Slonovi. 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 Da. Dobro, ovo posle duga su bila, priznajem, Kaza Mila poslednje... i Sagrada Familija, znali biste. Znam, da odgovorite su dela Antonija Gaudija. Znao bi. A Bagdroid, onaj zeleni robot. Ne znam koji telefon koristite. Android. Znate ono zeleno što se stavi na ekranu. Da. Ali imate 3 tačna. Brčko, krompir i nemački. I meni ideš u glas. Da preživim vas, pa da preživim i Gordanu. Sada da vidimo šta se nalazi ispod. Vrdnik, voucher za Vrdnik i samo 2 tačna odgovora do početne pozicije. Ovo je sada, bukvalno nijanse će odlučiti ko bude imao ono zrno sreće. Pa nije baš, ja imam 6. Pa šta je to za vas, Gordana? To je nijansa.
tu je nijansa. Pa mislim, sad kad vi odgovarate, sad vi da date, na primjer, 5-6, znam da vam treba. 6. Dobro. Ali onda smo svi ne... Svi, kao ja se tako čim. Onda ste svi tu. Sve je otvoreno i dalje. Spremna, Gordana? Pa jes. Malo pritisak, ali... Pa i ja osjećam pritisak, verujte mi se, ne znam... Ne znam šta će biti. Vreme ide sad. Da li Šabac leži na Savi uzvodno ili nizvodno od Sremske Mitrovice? Nizvodno. Po predanju, kako se zvao krilati konj Vojvode Momčila? Jabučilo. Koji svetac je napisao novozavetne poslanice Rimljanima, Solunjanima i Korinćanima? Dalje. Šta hoće Branka Katić od Baneta Vidakovića u pesmi iz predstave Trinidad? Mambo. Kako su dve reči zove preteča fotografije na italijanskom jeziku Mračna soba? Ne znam. Polaroid. Koja braća Nemci su bili čuveni po sakupljanju i pisanju bajki? Grim. Bilo bi 4 ovako. 3 tačna, nizvodno, jabučilo i mambo. Jel ovde tu? Nažalost, ne, za malo. Svetac koji je napisao novozavetne poslanice Rimljanima... Pa ne mogu Pavle. Da se setim. Sveti Pavle. Sveti Pavle, a u dve reči preteča fotografije, kamera obskura. Kamera obskura, da. Da vidimo šta vi dobijete. Pritisak je preveliki, ne mogu Jeste, da se setim. Jeste, ime i na mene da pročitam ove duva duga pitanja. 100.000 dinara za vas. I sada, Aleksa, samo 4 tačna odgovora vas dele od finalne runde. Spremni? Spremni. Vreme kreće sad. Da li vazdušni pritisak s porastom nadmorske visine raste ili pada? Pada. U kom rumunskom gradu su započele demonstracije koje su dovele do pada Čaušeskovog režima? Koji nadimak je nosio jugoslovenski vaterpolo golman Milan Muškatirović? Gale. Kako se u Rablevom romanu zove Gargantuin sin? Dalje. U kojoj državi se nalazi antički grad Side, danas popularna turistička destinacija? Dalje. Prevedite na portugalski jezik sintagmu januarska reka. Rio de Janeiro. Gale Muškatirović, tačan odgovor, polje napred. Vazdušni pritisak pada, tačan odgovor. Rio de Janeiro, tačan odgovor. Polje napravim. Kako se u Rablevom romanu zove Gargantuin sin? Pantagruel. To bi bilo tačno. U kojoj državi se nalazi antički grad Side, danas popularna turistička destinacija? Vjerojatno negde u Aziji. U Turskoj. A u kom rumunskom gradu su započele demonstracije protiv Temišvar. Režima? Vi ste rekli? U Bukureštu. Temišvar je tačan odgovor i, nažalost, Aleksa, samo jedan tačan odgovor. Super, da vidimo šta se nalazi ispod. 50.000 dinara. Aleksandru treba samo 2 tačna odgovora i ide u finalnu rundu. I sad verujem da će Aleksandar to zaista moći. Želim da vam čestitam, Gordane, vama, Aleksa i vama, Aleksandar. Bili ste zaista, kao što vidite, svo troje fantastični. Sreća je odlučila, a potrebno nam je, Aleksandre, još ono malo sreće sad za ovu poslednju. Nijansa. Nijansa, ta mala nijansa. Koncentrisani. Pavle? Vreme ide sad. Kako se zove 100. deo bosanske konvertibilne marke? Cent. Koji vladar je umalo nastradao kada je propao kroz pod poljskog WC-a u incidentu Smederevski nameštaj? Knez Miloš. Koja modna kuća proizvodi parfem Žador? Dalje. Prema knjizi Stevena Covija, koliko navika imaju veoma uspešni ljudi? 10. Koja namirnica uz voće glavni sastojak kandiranog voća? Ananas. Koji fudbalski trener je prvi u istoriji osvajao titule prvaka 5 najjačih liga Evrope? O, baš. Zaplakaću. Čete da vidite. Nemam 2 odgovora. Nemate ni jedan tačan, nažalost. 100. deo bosanske konvertibilne marke... Fening. Fening.
To nisam znao. Milan Obrenović, vi ste rekli. Milan Obrenović. Ja sam rekao Knez Miloš. Knez Miloš, da. J'adore Dior, to vam to ste rekli dalje. Prema knjizi Stevena Covija, sedam navika veoma uspešnih ljudi, vi ste rekli 10. 12, verovatno. Sedam. A kako se zove knjiga? Sedam navika veoma uspešnih ljudi. Aha. Koja namirnica je uz voće glavni sastojak kandiranog voća? Šećer. Pa, da. Nemojte. Gotovo. Nemojte sada da kopiramo ovu situaciju. Ne znam, ovo je baš veliki pritisak. Baš. Tri tačno. Vreme kreće sad. Koliko stepeni iznosi zbir unutrašnjih uglova u petouglu? 720. U kom gradu se nalazi brdo Sion, po kome je nazvan sionistički pokret? U kom gradu? Jerusalim. Rajka Radaković je glavna junakinja kog romana... Iva Andrića. Na kog romana Iva Andrić? Na kojoj misiji Apollo se čula poznata rečenica Houston, imamo problem? Apollo 11. U kom primorskom crnogorskom gradu je manastir Savina? Herceg Novi. Od napada kog plemena su guske svojim gakanjem spasle Rim? Kelta. Ne. Ako plaćate, onda znam. Jerusalim, tačan odgovor, Poljana. Da. Herceg Novi, tačan odgovor, Poljana. Zbir stepeni unutrašnjih uglova petougla je 540. Jao. Rajka Radaković je glava junakinja, nisam je saslušali kog romana Iva Andrića. Jao, gospođica. Jao. Hustone, Gordane, imamo problem, je Apollo 13, ne 11. Jer od napada kog plemena su guske svojim gakanjem spasle Rim, vi ste rekli Kelta. A nije tačan Kelta. Odgovor je... Evo sad ne glumim. Gala, tako da ostajete tu gde jeste. Saslušala pitanje o Ivi Andrić. Da vidimo šta dobijete. Duplira vam se osveni iznos. Ali pošto ovde sve otvoreno, ne znamo šta će biti sada. Aleksa, jedan tačan. Kao što vidite, sve je moguće i idemo u finalnu rundu. Vreme ide sad. U kojoj državi su gradovi Bolzano, Merano i Trento? U Italiji. Koji pojam povezuje boks i fazu sportskih takmičenja koja se igra na ispadanje? Knockout. Koja reč na slovo N se koristi za glumce bez završene glumačke škole? Naturlik. Na kom kontinentu se odvija radnja filmova Tačno u podne i Sedam veličanstvenih? Dalje. Koja srpska novinarka i književnica je napisala romane Suze su OK i Happy End? Dalje. Šta u pesmi električnog orgazma igra cijela Jugoslavija? Rock'n'roll. Na kom kontinentu se odvija radnja filmova Tačno u podne na Severnoameričku? Suze su OK napisala Mirjana Bobić-Mojsilović. Koja je reč na slovo N, vi ste rekli? Reč na slovo N. Da, koja se koristi za glumca bez završene škole? Naturlik, naturščik. Naturlik, ali... Naturlik, dva tačna odgovora! Idete u finalnu rundu! Posle ovakve epizode, bravo Aleksandre za vas! Fantastični ste bili! Za malo Gordana, baka ste, super baka. A mi se vidimo u finalnoj rundi sa Aleksom posle reklama. I evo nas u finalnoj rundi posle neverovatne partije večera s Aleksa Marinski, 22-godišnjak iz Beograda, uspeo da izbaci i druge takmičare i evo ga, sada će da brani iznos od 354.000 dinara. Bravo, Aleks. Stvarno bila ljuta borba. Apsolutno. E, kada ste sad onu tešku borbu prošli,
Imamo još samo jednu. Šta je ova za vas sada, posle svega? Ponovo ćemo imati 30 sekundi i 6 pitanja. Ali broj potrebnih tačnih odgovora odredit će publika, jer publika od toga ima novac. Šta to znači? To znači da ukoliko, na primjer, publika kaže da vam je potrebno 2 tačna odgovora, vi bi trebalo da u rundi date 2 tačna, onda 10.000 deli publika među sobom, vi ovaj iznos zadržavate. Ukoliko ne uspete da odgovorite na 2 pitanja tačno, taj iznos bi vam se oduzeo od ovog. U redu? U redu. E, molim publiku da glasa. Stigli su rezultati publike, Aleksa. Šta mislite? Pa, možda 3. Mada, meni je sve jedno. Šta vi mislite da ste sebe gledali? 3-4 možda. Šta biste vi rekli? 3-4? Negde u sredini. Pa lomili su se, da vam kažem. Ali je od polovine 5% prevalilo za 25.000 dinara! 3 tačna odgovora! Šta je to za vas? Vreme kreće sad. U kojoj državi je sedište naftne kompanije MOL? Mađarskoj. Koji italijanski izraz u prevodu do zuba koristimo za kratko kuvanje testenine? Al dente. Kako se na slovo J ranije nazivala tuberkuloza? Dalje. Koje godine su Srbija, Crna Gora, Grčka i Bugarska formirale Balkanski savez protiv Turske? 1913. Nastavite tekst Bajagine pesme, bam, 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 sve vas vidi, ko? Dalje. Na zastavi Kipra prikazano su 2 grančice, koje biljke? Maslino, maslin. Bravo! Pa bravo! Mladi, pametni dečarče. Svaka čast, posle ovakve borbe, zadržati osmeh na licu, osvojiti novac za publiku, za sebe novac. Poštovani gledaoci, ukoliko i vi želite kao Aleksa da osvojite novac, morate se prijaviti za kviz. Vidi sad Aleksa. Stigi da u početku mi nije dobro išlo, ali kako je meč odmicao, ja sam, pa jednostavno su došla takva pitanja i ja sam napredovao. A moj opšti utisak o epizodi da će ovo biti jako gledan epizoda. Sad meni je žao što nisam stigao se priključiti tome, ali još sreći drugi put. Utisci o epizodi su fantastični. Svi su takmičari sjajni. Jedino mi je žao što sam uspela da rasplačem svog unuka, jer nisam pobedila. A mene je pobede koštalo moja brzopletost. Finale epizode je bilo uzbudljivo na najuzbudljiviji način. Finale epizode je bilo izuzetno, ali za mene 2 put veoma, veoma stresno. Finale epizode je bilo fantastično, dramatično. Nisam odavno vidjela neku epizodu ovog kviza koja je bila ovako napeta. Moj opšti utisak je da je ovo jedna od 3 najbolje epizode ovog kviza. Epizoda je bila zaista fantastična.